Mogu da budem onda, ako gledam drugim očima. Ali mislim da od juče nešto je znači super uvijek. Što može sa svoje strane, s moje strane se sigurno nije promijenila. Ne, ne, sinoć bilo prelepo, ja sam prelepo ispavala i probudila sam se prelepo. Ne znam o čemu pričaš ti stvarno. To što sam šlogirana, to je samo zbog toga što sam pijela. Ne, mislim da su svi iz tekih drug položih sliku. I? I? Ti meni prvi kaže treba te zabole u ovi. Ali zato ti ja pričam da to ne radiš. To ono kad ti ja kažem što si ono večer kao Kristini. Ja ti kažem neke stvari koje ti ne ispoštuješ. Ali ti ono večer kad si jako Kristini, ja ti to ne kažem jer mene, znaš što zanima što ti njoj to kažeš, ako zbog tebe. Da tebe ne bi dizali novine ni govorila kao što te digli što si to rekao Kristini. Sad ću dići opet. Neće te dići. A boli me kurac. Moraš... Ja sam isto onda kad sam tebe udarila. Htela sam da se roknem, znala sam da će ljudi mi gledaju kao debila. Prvo sam zmišljala što će tvoja majka da misli o meni, udaram njenog sina, tako. E, to mi je prvo palo na pamet, šta će oni da misle o meni, kako sam ja to tvoja devojka koja te voli, a lupam ti šamare. I ja sam isto napravila sranje. Ljudi smo, grešimo, pravimo sranje, ali tu smo da to ispravimo, brate, da se ne ponavlja više. Razumeš?